Dobro jutro, još jednom nastavljamo sa jutarnjim programom. Sa nama u studiju ovog jutra Darko Glišić, predsednik izvršnog odbora SNS-a. Dobro jutro, dobar dan i dobro nam došli. Ima još jedni izbor, to je četvrtak, je tako, tu se završao. Znaš što? U četvrtak su... Jeste, u četvrtak imaju još... To je na predsedničkim izborima. Ne, u četvrtak su još dva biračka mesta u Beogradu. Na gradskim izborima i vidjet ćemo po... žalbama koje su upućene Upravnom sudu, da li će Upravni sud eventualno možda još neko biračko mesto da ponovi. Smatram da nema razloga, ali ne možete da isključite tu mogućnost koju na osnovu zakona crpe oni koji osporavaju rezultate, da žalbama i primedbama probaju da dođu do ponavljanja izbora na još nekom biračkom mestu, a kako se to završilo pre nekoliko dana, nisam siguran koliko im se isplati da baš insistiraju da se... Mnogo bolje rezultate. Da se tako je, da se izbori... Možda će odustati od onog zahteva da se ponove gradski izbori, republički, jer ovo je jedinstvena šansa za mnoge ljude da su postali poslanici, odbornici. To se u njihovom životu jednom dešava. Pa dobro, predsednik Republike i predsednik naše stranke vrlo odgovorno je postupio, odgovorio na molbu za razgovor. Ako budu tražiti. Saslušao i rekao, dobro, hoćete izbore, evo izbori. Evo, da to samo tehnički organizujemo, da ne može baš danas za sutra, evo, za neki mesec, za nekih šest meseci ili koliko već. Međutim, kako je stigao njegov odgovor, tako je i maca pojela jezik. Onda nema, s druge strane, odgovora na ono što je on rekao, pa im se sad ne ide. Ponavljam još jedno, verovatno ih je demoralisalo to što se desilo u subotu 16. jer, da ponovim, i ne želim da govorim o procentima osvojili, da ljudi ne bi rekli, pa dobro, oni su osvojili možda nešto malo manji broj glasova ili približno isti ili isti, ali je bila manja izlaznost, pa im je veći procenat. Ali u apsolutnim brojevima mi smo osvojili veći broj glasova. Znači, glasao je za vas i neko ko nije glasao. Evo da uzem jedno mesto u Nišu kao primer, gde je predsednik Republike imao 99 osvojenih glasova od 146 izašlih, a sada je izašlo 145, dakle samo jedno lice manje, a osvojio je 120 glasovaj. Dakle, to su ljudi koji su 3. aprila nekome drugom dali glas, a onda su vidjeli kako se ko ponaša, onda su vidjeli ko kakvu odgovornost ima, ko kakvu politiku ima u tih 10 ili 12 dana. Dakle, za tako kratak vremenski period vrlo brzo su maske pale i ti ljudi su onda rešili da svoj glas daju onome za koga smatraju da zaista može da čuva mir, stabilnost, da je odgovoran i da odgovorno postupa. Jer imate ljude koji su pre izbora rekli, dobro, evo, lista okupljena oko Aleksandra Vučića i lista okupljena oko Dragana Đilasa vode žestoku političku polemiku na ovim izborima. Super, mi smo sad patriote, mi smo fini, mi smo mnogo zlatni i sjajni, mi nećemo isto sa Đilasom da idemo u koaliciju. Ne, ne, Đilas nam se gadi, on je najgori na svetu. Samo dan posle izbora otrčali su, što bi rekli, na kanabe kod njega i rekli, jer mi imamo to matematički jedan više od Vučića i da vidimo da su pobedili. Ali ono što je suština, Milomire, dakle, da vidimo gde je ko od nas u kojoj fotelji. Ne kakvu ćemo politiku za Beograd da sprovodimo. Ne, već su birali gradonačelnika, tu se malo i posvađali. Ko će, tako je, ko će kakvu funkciju da ima, ko će da se uvali, ko će svoju zadnicu da uvali u koju fotelju. I ljudi su to videli. Dakle, do juče vam je bio gadljiv, a sada vam je odjednom super i sjajan, pa vi nemate politiku. Vama je cilj samo da se uvalite na neke funkcije. I onda su ti glasovi počeli polako da se osipaju kod onih neodgovornih političkih subjekata. I oni su imali tu matematiku i mislili su da će dobiti. Koji su spletom okolnosti, koji su imali više sreće nego pameti, dograbili se između 3-4% glasova, ušli u parlament, lokalni, gradski, republički, i sada bi da, dakle, gledaju kako da valorizuju to što su nekako uspeli da se ušunjaju te parlamente i da zgrabe neki plen. Ako bude vlast plen, ako Beograd bude plen, ako Srbija bude plen, onda ni od Beograda ni od Srbije nema ništa. Beograd i Srbija treba da budu predmet realizacije neke politike koja će građanima da omogući da bolje žive. Građani su videli da oni smatraju njih kao plen. Onda su ti glasovi počeli rapidno da odlaze na drugu stranu. Sada ne nabrajam i druga mesta po Srbiji, evo uzeo sam Niš, ali i u Kraljevu,
i u Negotinu još drastičnije. Dakle, mi smo 3. aprila na jednom mjestu imali 87 glasova, sada na ponovljenim izborima imali smo 145, ako sam dobro zapamtio. To je neverovatan skok. A kome bi onda odgovarali novi izbori u Beogradu? Na manju izlaznost. Molim vas. Kada su takvi rezultati, kome bi onda odgovarali novi izbori u Beogradu? Ovo je novi veliki, lepi studio, ali nekako smo udaljeni. Ne čujemo se. Kao na stadionu, sjedne na drugu stranu. Da. Vidite, odgovorni ljudi koji su nesumnjivi pobednici na ovim izborima, to je predsednik Republike Aleksandar Vučić i to su liste okupljene oko njega na svim nivoima. Ukoliko neko izrazi sumnju u legitimitet tih izbora, odnosno u legitimitet... Mada je sad jasno da imate većinu na svim nivoima. Te pobede, vi ste spremni da razgovarate i da kažete u redu, jeste matematika, taj matematički zbir ili matematički podatak da imate najviše glasova, najviše mandata, nešto što daje mogućnost da formirate vlast, ali ako vi sumnjate da je to puni legitimitet za vršenje neke odgovorne funkcije, odnosno za obavljanje odgovornog posla kao što je vođenje grada, države, republike, ministarstva, opštine i tako dalje, onda izvolite da proverimo taj legitimitet još jednom. Ja mislim da smo ga mi na jednom manjem uzorku proverili 16. Tu nema nikakve dileme. I da su građani potvrdili pre svega legitimitet pobjede Aleksandra Vučića. Briljantne pobjede. Fascinantne pobjede da neko nakon 5 godina vršenja najodgovornije funkcije u ovoj državi, u kojoj je bio suočen sa neverovatnim izazovima. Gde je dehumanizovan, kriminalizovan? To je bio posao opozicije okupljene oko Dragana Đilasa da na dnevnom nivou njega i njegovu porodicu razapinju. Ali pretili su globalni, i drugim cerima, ali, i ubicima, i globalni izazovi, i globalni izazovi. Imali ste epidemiju koronavirusa, koja je razvalila, rekao bih, čitav svet. A onda u samom finišu, na početku same kampanje, neposredno pre predsjedničke kampanje, imali ste i početak rata u Ukrajini, koji je dodatno svet poremećio. Vaša parola bila semafor. I učinio ga da nikad više neće biti isti. Da se pokažu putevi, fabrike, ono što je ostvarano. Međutim, u vreme rata u Ukrajini ljudi su bili preplašeni. Nikog ništa nije interesovao, nego da sačuvaju živu glavu. I zato je mir i stabilnost bila parola. Rezultati su neosporni, ali su izazovi koji su se dešavali u tih 5 godina učinili da zaista taj mandat bude težak, naporan i da je zahtevao posvećenost od, rekao bih, 24 sata dnevno. Bukvalno ne spavati. Kada uzmete sve to u obzir, kada uzmete sve te teške situacije kroz koje smo morali da prođemo, kroz koje pre svega mora on kao predsednik Republike da prođe, i da u kandidaturi za drugi mandat, odnosno na izborima za svoj drugi mandat, osvoji 200.000 glasova više. 200.000 glasova više. Na izlaznost koja je u poslednjih 20 godina, rekao bih, najveća, nezapamćena. 3.805.594 su birače izašli, ako sam dobro zapamtio. Retko je kad dolazilo do blizu 3.700.000, sada je dakle otišlo znatno preko toga. I da vi na tako enormnu izlaznost, posle 5 godina velikih izazova, velike borbe, velikih udara koje ste trpili sa svih strana, iznutra, s polja, i sobstvene stranke u određenom trenutku, znate na šta mislim. Ali vi budete toliko odgovorni prema građanima, toliko posvećeni, sa toliko rezultata koje građani osjećaju, da to valorizujete u 200.000 glasova više na tim izborima. Da onda na ponovljenih 30 i, ja mislim, 5 biračkih mesta, vi dodatno uvećate svoj broj glasova. Dakle, to jeste mali uzorak, jedan mali dodatni legitimitet, ali legitimitet, pečat na pobedu koju je napravio. Vi mi sad recite, sve dok ste i pamtite mnogo više nego ja, sve dok ste mnogo decenije unazad i ovde i u svetu, kada je neko ko je išao u drugi mandat uvećao svoj broj glasova? To obično bilo borba za goli život u smislu da daj samo da imam glas više od svog protivnika. Daj da uđem nekako u drugi krug, pa ću nekako da se išunjam iz tog drugog kruga sa 0,5% ili sa 1% više od svog konkurenta. A on je ovde od svojih konkurenata imao skoro 50% glasova više. Dakle, 45 do 50% glasova više. Ne upravo više nego svi zajedno. Tako je. To je
to je nešto što je jasno reklo da građani Srbije, da građani Srbije ne možete da lažite, ne možete da varate, da vrlo dobro razumeju, da niko nije ni glup ni blesav, da možete da mu podvalite bilo kakvu glupost koju ste 5 godina unazad pokušavali na dnevnom nivou da podmetete njemu i njegovoj porodici i najbližim saradnicima itd. Napadali ste sa svih strana. Napadali ste spolja, napadali ste iznutra preko opozicionih stranaka, napadali ste iz sopstvene njegove stranke. I niste uspeli da ga uzdrmate zato što je pošten, odgovoran i zato što je isporučio u ovih 5 godina građanima više nego jasne rezultate koje su oni nagradili. Šta se desilo sa ostalim listama koje su osvojile manje glasova, pa oni kažu da su to neki naši porazi. Vidite, sve bi na svetu dali da i oni izgube neke izbore sa 43% osvojenih glasova. Sve bi dali na svetu da i oni izgube neke izbore sa osvojenih 120 poslaničkih mandata. Dakle, situacija koja je u tom trenutku bila i u Srbiji i u svetu, u Srbiji takva da prate to što se dešava u svetu, a u svetu da se dešava nešto što svet menja definitivno, menja ga, rekao bih, trajno. Ljudi su potpuno bili zaokupljeni tim dešavanjima i možda nisu na najbolji način obratili pažnju kako, ko i na koji način postupa. Imate opozicione stranke koje su tu šunjali i predstavili se kao pobednici sa 3%. Mi smo, dakle, izgubili sa 43%. A oni su pobedili sa 3%. Nije, svi koji su imali 3% proglasili pobedu. Oni su proglasili pobedu. Dakle, oni su bili u situaciji da mogu da lupaju, kako se to kaže popularno kod nas u narodu, ko Maksim po diviziji. Nema odgovornosti ni za šta. Vladajuća stranka mora da vodi i oko Ukrajine, računa šta govori. I Rusije, vladajuća stranka mora da vodi računa šta govori, jer nju čeka i nakon izbora odgovoran posao da sačuva mir i stabilnost ovoj državi. I šta obeća, nju obavezuje. I da svaku izgovorenu reč dobro izmeri, jer ta svaka izgovorena reč može da se vrati kao bumerang i može da košta građane, može da udari građanima po leđima i da građani budu ti koji će da ispaštaju zbog nečije neodgovorne reči. A oni koji znaju da će da imaju 3%, bum, bam, udri, oni mogu da lupetaju šta im padne na pamet. I na to neko neodgovorno lupetanje možda su privukli simpatiju, i verovatno jesu privukli simpatiju, zaklonjeni u velikom političkom sukobu između nas kao koalicije okupljene odnosno SNS-a i koalicije okupljene oko SNS-a i one koalicije koje okupljene oko Dragana Đilasa, oni su bili u jednoj ladovini u kojoj su mlatarali kako su mlatarali i verovatno pokupili određeni broj glasova. Da se ponove sada izbori, ja vam kažem, taj cenzus od 3% za njih je nedostižan, motkom ga ne bi preskočili, jer su maske pale. Jer su maske pale i ljudi su videli ko je kakav. Je prešla 5%. 3% je bila šansa za njih. Da li se razmišlja da se vrati? Pa ja ne znam da li se razmišlja ili ne. Da je to zbog bojkota da bi se... Ja ne mogu u ovom trenutku da odgovorim na to pitanje. Ono što znam da se razmišlja u stranci kojoj pripadam, da nakon i ovih ponovljenih rezultata, nakon jednog jasnog otrežnjenja u narodu od neodgovornih izjava i ponašanja pojedinih političara opozicije, tih takozvanih, po znacima navoda, pobednika sa 3%, da bi mnoge moje stranačke kolege unutar stranke sad u nedelju išli na izbore. Nemojte sad u nedelju, sledeću nedelju. Da, mnogi imaju inicijativu, ne samo gradske, nego i republičke. Da. Pa i republičke i gradske, ako treba, i sve lokalne. Bez ikakvih problema. Da vas podsjetim, bilo je 14 lokalnih izbora. Nekako su svi bili u senci Beograda, kad govorimo o tim lokalnim izborima. Ali bilo je još, osim Beograda... Je li uzela neku opštinu? Pa negde ništa, svud smo pobedili. Nijednu opštinu? Svud smo pobedili, Milomire. Svud smo pobedili. Jedna opština? U najvećem broju opština sami imamo. Možda u dve opštine nedostaje nam da sami kao lista imamo apsolutnu većinu u broju mandata, ali sa svojim tradicionalnim koalicijnim partnerima bez ikakvih problema ćemo napraviti i tu većinu. Dakle, mi smo u svih 14 opština ubedljivo pobedili. Negde i sa preko 60% osvojenih glasova, u većini sa preko 50% i bilo je u 2 ili 3 opštine sa nešto preko 40% osvojenih glasova, ali su sve briljantne i ubedljive pobede. Drugog nema, 30-40% iza nas. A kada bi se ponovili izbori, da li bi mogli da očekamo neke nove koalicije, neke nove kandidate?
Rano je o tome govoriti, da vidimo prvo da li će i kako će reagovati opozicija na ovo što je naš predsednik rekao vezano za izbore u Beogradu. Oni su tražili kada se koliko dogovaralo oko izbornih poslanika. Kada se dogovaralo oko izbornih uslova, opozicija insistirala i to je nazvala popularnim nazivom kontrolu izbornog materijala tako što će oni uputiti taj takozvani challenge na određeno biračko mesto, pa se onda otvori to biračko mesto, pa se broji i onda su oni to challenge-ovali do mile volje, nigde ništa nije bilo, to su budalaštine, dakle o ne znam izbornim krađama, prevarama ili ne znam čemu. Ovo što je poništeno je zbog, rekao bih, nesmrtnosti ljudi u biračkom odboru, jer vi ste imali biračke mesta koje su poništene gde je sve savršeno u redu, svaki glas u redu, ali su zaboravili da potpišu zapisnik. Ili ste imali tamo gde nije moglo da se jasno pročita. Ljudi su jednostavno tako upisali podatke da vi ne možete da pročitate šta piše u tom zapisniku. Ali, dakle, oni su uveli to pravilo challenge za kontrolu. Evo, mi smo sad njima uputili jedan challenge vezano za ponavljanje izbora, pa neka odaberu gde će. Oni su sve pokušavali i brojali su Đakove ponovo i ništa od toga nije nađena nikakva neregularnost. Bilo mire, to su takve gluposti da čovjek prosto ne može da opiše. Vi ste imali oko 40 ljudi na svakom biračkom mestu. Više njihovih, a vas samo jedan. Imali ste, dobro, mi smo imali pravo i na stalni sastav, uz prošireni sastav gde smo imali člana i zamenika, imali smo negde 3 do 4 lica koja su u ime SNS. I imali ste 36 ili negde i više od 36 ljudi koji su bili predstavnici svih drugih stranaka. Aj sad vi meni recite, kada je 40 ljudi neki materijal broji, šta tu može se ukrade? Ko tu šta može da ukrade? Pa nisu to dvojica na kutiji. Pa ajde se dogovorimo, Milomiru 5, a meni dajte 6 ili Milomiru 7, a meni 2. Da podelimo glasove. Dopunite to. Pogotovo kada imate taj challenge nakon izbora u kome vi to možete sve da prekontrolišete, možete sve da prebrojite, možete da utvrdite i taj pokušaj nije uspeo kad su brojali. Pa nema ništa, sve je bilo potpuno čisto. Osim tih administrativnih gluposti koje su se dešavale. Ne, ali izmišljali su. Dakle, da neko zaboravi da potpiše zapisnik pa je zbog toga poništeno. Ali oni su u oči izbora avansirali priču kako se neki nepoznati ljudi prijavljuju na neke stanove i da će posle izbora ti ljudi doći da im uzmu stanove. I to su pričali. To je bio spin opozicionih medija koji je trebalo da pomogne oko mobilizacije njihovih birača. Bio je najobičnija i najgnusnija laž. Još jedna stvar u kojoj su poništavani izbori, koja takođe suštinski nije zadirala u volju građana na tom biračkom mestu, dešavalo se dakle da član biračkog odbora prvi glasa. Po zakonu mora birač koji nije član biračkog odbora prvi da glasa, pa tek onda član biračkog odbora. Recimo u Šapcu vam je u biračko mesto Šipurske livade, u samom Šapcu, dakle, oboreno zbog toga, iako nedvosmisleno je utvrđeno da nikakve nepravilnosti nije bilo. Jedan glas nije krivotvoren, sve je bilo kako treba. Samo je napravljena ta greška da je pre nego što je birač glasao član biračkog odbora koji inače živi na tom biračkom mestu. I ko ima pravo da glasa, ali ne sme prvi. Eto, to su te neke administrativne, trivialne gluposti zbog kojih smo mi išli na ovih nekoliko desetina biračkih mesta ponovo. I dobro je što smo išli ponovo jer smo vidjeli jednu potpuno drugu sliku, jedno potpuno drugo razmišljanje, jednu trezvenost kod ljudi koje ne možete baš da pravite budalama. Nisu birači ničiji robovi da vi kažete super, nikad s Đilasom, a onda sutradan, ops, sabrosi se sa Đilasom, samo da bi vidio gdje je tvoja zadnica, treba da se udomi i da se uvali u fotelju. Kako su oni izmislili tu većinu? Pa prvo tu većinu nisu imali. Nikad je nisu. A onda su to sabirali, 55. To su sabirali kao babe i žabe. Pa onda, valjte, Janković i Đilas su te večeri izašli i sabrali su sve što je iko dobio da je to njihovo. Onda je najveća neodgovornost koja je tu nastala i rekao bih ilustracija kako oni doživljavaju građani. Bila ta da sad pozivaju da njihovi birači glasaju za neku drugu listu, ne bi li tu listu ugurali sad na silu u gradski parlament, čime bi oni došli u situaciju da možda imaju jedan više mandat od onoga što imaju. Sad je moje pitanje,
A dobro, jel birači glasaju za politiku, za plan i program ili za vaše kombinacije, za vaše lične kombinacije gde će ko da se namiri. Između ostalog i zbog toga su kažnjeni u Beogradu gde smo mi 3. aprila imali 1150 glasova, a sad smo osvojili gotovo 1600, 1500 i nešto osvojenih glasova. Na sva četiri biračka mesta u Beogradu smo toliko skočili da je to neverovatno. Čak i na Terazijama u centru grada gde je izborni rezultat bio 3. aprila, da kažemo loš, 20%, sada je bio na preko 40%. A u ostala tri, na ostala tri biračka mesta u Beogradu, to su bile briljantne dvotrećinske, rekao bih, pobede u kojima smo gotovo duplirali svoj... Ali predsjednik Vučić je zamerio i nekim svojim stranačkim funkcionerima da se i oni nisu proslavili na izborima i da je narod kaznio one sve koji su loše radili. On je dao jednodušnu podršku predsjedniku Vučiću i Srpskoj naprednoj stranci, ali na neki lokalni nivou je kaznio mnoge ljude koje... Nema dileme, to je sad stvar naše analize, mi ćemo dobro da... Je izvršena neka vrsta analize? Pa radimo na tome, ne možete vidjeti, mi smo velika stranka, ne možete vi za par dana, imali smo i ovo ponavljanje izbora i još drugih poslova, dakle ne možete dan za dan ili u par dana da izvršite jednu sveobuhvatnu analizu. Ta analiza zahteva nekih mjesec do dva dana da uđete u dubinu svakog rezultata, da pogledate, mi ćemo ići do toga da ćemo na svakom biračkom mestu da vidimo kako stojimo. Baš me zanimaju i biračka mesta gde žive naši najistaknutiji funkcioneri. Ja znam kako sam prošao na mom biračkom mestu, koliko sam osvojio glasova. Da, čujem. 75% je bilo za naše liste i za našeg predsjedničkog kandidata, ali da vidim... Ali mnogi nisu učestvovali, da vidim kako koji su i ministri, koji su... Da vidim kako su drugi na svojim biračkim mestima prošli, da vidimo kako ih vide komšije, kako to komšije cene, šta komšije kažu. Najbolje ih oni poznaju. Tako je. Onda ćemo napraviti jednu sveobuhvatnu analizu, ali to zahteva, dakle, vreme. Ja mislim da ćemo mi negde tamo u maju, sredinom maja moći da vidimo koji su to potezi koje treba da povučemo i kakvi su rezovi koje eventualno moramo da uradimo da bismo bili još bolji, još odgovorniji u vremenu koje dolazi. Mi imamo sada razne špekulacije da će neko iz inostranstva da formira srpsku vladu. Pojavila se priča, evo Demostat je objavio pre dva dana da Amerika i Britanija traže da Nebojša Stefanović ostane član vlade, uticaja, da se... Onda je on sam demantovao do večeri, rekao neće u Srbiji niko da postavlja ministra i vlade. Pa da vam kažem, vi isto poznajete vrlo dobro predsjednika Republike. I on je rekao da onaj koga predlažu strane ambasade, da će to sigurno biti znak da neće biti. To je taman moguće koliko i da je danas subota. A danas subota nije, radna je nedelja, utorak. E, to vam je taman toliko moguće kao kad bi sad proglasili da je subota. Eto, to vam tako izgleda. Dakle, dok je na čelu države predsjednik koga je narod izabrao dva puta, rekao bih, najubedljivijom podrškom, jasnom, nedvosmislenom, iskrenom podrškom, sa strane niko neće birati nikoga. Neće nam birati predsjednika mesne zajednice, a kamoli ministra ili predsjednika vlade ili nekog drugog visokog državnog činovnika ili nekoga ko treba da nosi najodgovorniji posao u ovoj državi. Dakle, onako kako mi kao najodgovornija i najveća stranka budemo procenili na predlog predsjednika u razgovorima sa partnerima sa kojima ćemo obaviti te razgovore, doneće se odluke koje će biti donete i za koje će građani biti naravno na vreme upoznati. Od onih ljudi koji budu bili predloženi i izabrani, očekuje se naravno da daju rezultate, manje priče, više rezultata. Ako to tako ne bude, kao što smo to radili prethodnih godina, bit će i promjena u samom mandatu, bit će, dakle, tih rezova koji su nekada neophodni da možete da nastavite nekim dobrim tempom da radite. Dakle, ona procedura koju smo imali i u prethodnom periodu za izbor, formiranje, dakle, jasne većine i za izbor najodgovornijih nosioca državnih funkcija, bit će i sada primenjena. I to što se neko nada da će neko spolja nešto da dođe, da ga dovede za ručicu i da postavi,
od ta posla nema ništa. Najavio se skup najviših stranačkih organa gde će biti analizirani rezultati. Kada će to da se održi? Pa svakako posle praznika. Dakle, pred nama je Uskrs. Proslavit ćemo onako kako to naša vera nalaže, kako to naša tradicija nalaže i tek nakon Uskrsa kada budemo seli, definisat ćemo datum kada ćemo da održimo te sedmice naših najviših organa. Učin je kritičan, sećam kad je tebe napao za neke rezultate, 70%, nije to dovoljno. To su bili za mesec zajednice, šta je to? Pa jeste, nikad nismo zadovoljni. Čekaj, to je bilo nešto Zaječar i... Kosjerić mislim da je bio u pitanju, pa smo očekivali da smo možda mogli više od... Imali smo 71% ili 2%, pa je moglo bolje, očekivali smo da možda malo i bolje tu prođemo. Ali ja nisam zadovoljan u sijaset opštine, ja u svojoj opštini nisam zadovoljan sa 70% osvojenih glasova, jer smatram da je politika koja je mnogim sredinama u Srbiji omogućila da ubrzano se razvijaju, da bolje žive, da su neprepoznatljive. Danas... da je ta podrška morala da bude i jasnije izražena i da bude mnogo, možda se promenio interes građana. Uopšte nisu razmišljali o sopstvenim interesima i šta je ova vlada učinila za njih i dovela puteve i zaposlila i oni su više se bavili ratom u Ukrajini nego sopstvenim životom. A to je psihološki, to se čak i u Evropi dešava. Nije to samo kod nas. To su iskoristile mnoge stranke koje se bavile tom visokom politikom, Biden, Putin. Da su okolnosti drugima išle na ruku, jesu. Da ćemo mi sada kukamo i da se pravdamo, nećemo. Mi smo ostvarili izuzetne rezultate, fantastične rezultate, briljantnu podršku. Nismo mi od juče na vlasti, već duži vremenski period Srpska napredna stranka jeste ta koja nosi najveću ovde odgovornost. Smatram da je nosimo dosta uspešno, da uspevamo da se izborimo sa svim izazovima koji su ispred nas i nekako se poslednjih dana onako ko pred zoru razbistrilo kod ljudi. Ako neko smatra da bi na nekim brzim novim izborima poboljšali svoj rezultat, a naš umanjili ili bi mi imali manje podrške, izvolite, spremni smo, evo, kad god hoćete, idemo i parlamentarne i lokalne, koje god hoćete, odaberite da vidimo šta građani kažu. Najveća nepoznanica je nastavak saradnje SNS-a sa SPS-om. SPS je u ovoj situaciji ostvario dobar rezultat. Kako je došlo do nekih nesporazuma? To se pojavlja u izjavama nekih funkcionera, stranačkih ministara, neko nezadovoljstvo, iako su oni podržali predsjednika Vučića na predsjedničkim. Bilo bi licemerno kada bi sada ja to javno komentarisao, jedan sam od onih koji poziva da se to u direktnim razgovorima u našim internim ili zvaničnim sastancima koje držimo, koji su bili, kojih će biti, da rešavamo svaki eventualni nesporazum. Onda bi bilo zaista krajnje licemerno da sada ja krenem da javno iznosim neke svoje stavove. Mnogi ministri su već davali izjave. Pa ja ih pozivam da to ne rade. Dakle, ja ih pozivam da to ne rade. To ne doprinosi ničemu. Ono šta imamo, onda ćemo to da kažemo tim ljudima kada dođu s jednog preko puta nas. I prvo njima, pa onda televiziju. Tako je. Pa onda njima kažemo šta je to što im zameramo, šta je to što nas muči. Rešimo ako možemo, ako ne možemo da rešimo, pa Bože moj, nije smak sveta. Ali, dakle, mislim da je neodgovorno da se bavimo ljudima sa kojima smo prethodnih godina delili taj prostor koji se zove vlast, odnosno tu odgovornost koju su nekada... Pravili većinu, ali ste ih zadržali kad vam nisu trebali. Odgovornost koja je nekada preuzimana kad nekom odgovara, kad mu ne odgovara, vrlo rado gurana na nečija druga pleća. Ali je činjenica, dakle, da i kada nam niko nije trebao, mi smo ne samo Socijalističku partiju Srbije, već smo uzimali tu i neke druge, pre svega manjinske stranke u našu koaliciju, time pokazali svoju širinu i spremnost na drugo mišljenje, spremnost na, dakle, razgovor i saradnju. Tako i sada razgovarat ćemo. Šta imamo kome da zamerimo, reći ćemo mu direktno, baš kao što ćemo unutar naše stranke direktno svakome da kažemo šta je to što zameramo, pa će javnost to negde tamo u maju mesecu sve znati. Sad, vi
u parlamentu, imate većinu, imate 120 poslanika, nastavljate tradicionalnu saradnju sa manjinskim strankama s kojima ste delili nekoliko vlada i je se zna koliko pre razgovora sa SPS-om je se zna sa koliko poslanika ulazite u razgovor. Koliko je poslanika osvojila Srpska napredna stranka? 120, ali su veći manjinske, ali veći manjinske liste sa 6, sa 3, sa ne znam koliko, već je to jasno da... Pa dobro, Savez vojvođanskih Mađara je naš strateški partner već, evo, deceniju unazad. To je 126 onda. Tu nema nikakve, dakle, dileme, ali da prepustimo to onome ko je statutom naše stranke ovlašten da razgovara, to je predsednik stranke, da razgovara, a da mi onda na stranačkim organima donosimo odluke, analiziramo, usvajamo ili ako neko ima drugačije mišljenje iznese ga pa da vidimo da li to drugačije mišljenje može da dobije podršku unutar stranačkih organa i da onda donosimo definitivne odluke, ali sada da prejudiciram pre nego što su ti razgovori otpočeli je malo neozbiljno, tako da manje više se znaju oni koji su se pokazali kao nama vrlo iskreni i lojalni partneri, svakako da treba da budu oni sa kojima ćemo prvo razgovarati i krenuti da dogovaramo tu većinu koja bi trebalo da bude u tim zakonskim, ustavom definisanim rokovima uspostavljena, realizovana i da izabere najviše nosioce državnih funkcija u Srbiji koji će imati puno, puno posla u vremenu koji je ispred nas. E sad, novine, medije kalkulišu, da li će biti veliki zaokret u srpskoj politici, da li zbog ove situacije Ukrajina i Srbija je prisiljena da uđe u neke integracije, da odustane od neutralne politike, da se opredeli. To predsjednika Vučića napadaju već 10 godina. Te će da izda Kosovo, te će da izda Ruse, te će ovo, ono, šta sve 10 godina ne govore. Pa sve što su izmislili, vrlo brzo je se pokazalo kao neistina. A kako je vreme... Niti je odmicalo, kako je vreme odmicalo, onda niko nije se setio da kaže izvini što smo te lažno optužili za nešto, već su izmišljali novu laž kojom su ga napadali, koja je ponovo vrlo brzo se ispostavila kao laž i onda je se to išlo, rekao bih, nemilice iz dana u dan da se fabrikuju koje kakve gluposti, laži o tome da se ne znam šta izdaje ili da će biti izdano Kosovo, izdan ovaj, izdan onaj, sve glupost do gluposti i sve neistina do neistina. Ako se neko borio i uspeo da to Kosovo vrati za pregovarački sto i da proba da zaštiti te ljude koji dole žive, to je bio Aleksandar Vučić, jer za njegovo vreme se povlače priznanja Kosova, za vreme nekih drugih su se nemilice na dnevnom nivou štancovala priznanja te lažne države dole. Tako da to dovoljno govori o tome ko je izdao, a ko nije izdao i ko se bori, dakle, za te ljude dole i ko se bori za tu našu teritoriju. A što se tiče politike koju vodimo, valja ljudima jasno da Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka isključivo i jedino vode politiku u interesu građana ove države, ne u interesu ni jednog centra moći, ni istoka, ni zapada, ni severa, ni juga, ni ne znam više koga. Mi isključivo vodimo politiku u interesu građana ove države, da oni žive bolje, da imaju bolje uslove za život, da imaju veće plate, da imaju više radnih mesta, da imaju bolje obrazovanje, bolje zdravstvo, da imaju bolje, dakle, uslove za život. To je naša politika. A to da mi imamo taj neki usud koji nas je pratio, rekao bih, decenijima unazad, da volimo da guramo nos tamo gde nam nije posao i uvek dobijemo po nosu, a niko nas nije ni zvao da se petljamo u nešto, a mi volimo da se petljamo u neke druge stvari, pa kad dobijemo po nosu onda nam đavo kriv. Mislim da nije nešto što treba da bude naša politika. Naša politika treba da bude život običnog građanina u ovoj državi. Kada očekujemo inauguraciju predsjednika, novu vladu? Pa sve u tim rokovima, neću vam ja ništa tu novo reći, to su rokovi koji će biti ispoštovani. Mislim da će oni biti nešto brži nego što ljudi očekuju. Verovatno pretpostavljaju da to treba da bude nešto kada ističe rok, neće. Mislim da će to biti nešto ranije, a kada, vidjet ćemo, saznat ćemo vrlo brzo. Dakle, idu praznici, da se ispraznuje onako kako to... Posle Uskrsa, posle 1. maja vidjet ćemo. A posle Uskrsa i 1. maja će se vrlo brzo stvari odigrati i krenut će da se radi u interesu građana. Darko, hvala.
Hvala vam.